Dobar vam dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno naše nedeljno druženje. Nedelja je dan kada smo se dogovorili da pričamo samo o lepim stvarima i dogovorili smo se da ne pričamo ni o kakvim spoljašnjim faktorima, kakvi god oni bili, bili ovi politički, bili oni epidemiološki, vremenski, kako god. Nedeljom ćemo da pričamo o onome što nas iznutra svetli i pričat ćemo o nekim, i uvek pričamo o lepim stvarima, pričamo o umetnosti, pričamo o književnosti, pričamo o pozorištu, o muzici, o filmu. Dakle, još uvek ja duboko verujem negde da bez obzira na to kakvi nam bili ti faktori s polja, iznutra moramo, bez obzira na vremena ili možda baš u ovim ovakvim vremenima, da postavimo neku dobru osnovu na kojoj će se graditi neke nove stare vrednosti. Ovo sam mnogo lepo rekla, ali nadam se da ste me razumeli. Današnji dan je poprilično turbulentan što se tiče tih spoljašnjih faktora, pa ajmo mi iznutra da pričamo o lepim stvarima. Lepa stvar je nova premijera Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra sutra u 20 sati u Narodnom pozorištu u Nišu. Dakle, imaće premijeru na velikoj sceni. Polanski protokoli po romanu Miloša Groznanovića, adaptaciju i režiju potpisuje Aleksandar Mihajlović, prvak drame Niškog narodnog pozorišta, i veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim deo ansambla koji je sa mnom, sa nama danas. Deo je već u Narodnom pozorištu, jer imaju još neke stvari, ali o tome ćemo nešto kasnije. Dakle, deo ansambla koji je danas sa nama. Da krenemo od dama prvo, je li tako? Može, može. Janja Stanković i Lena Krasić. Dobar dan i dobrodošle. Članice Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra i umetnički rukovodilac Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra, Aleksandar Stevanović. Dobar dan, Aleksandar, i tebi dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Je li sve spremno za sutrašnju premijeru? Ja, što se mene tiče, jesu. Ne, dobro. Glumci kažu da jesu, tako da sutra idemo. Kažu uvek pred svaku utakmicu treneru najteže. A posle zavisi toga kako prođe utakmica. Da, da, pa jeste. Oni su vredni, radni, probali su do sitnih sati poslednjih dana ove generalne probe. Sutra od ranih jutarnjih sati ulaze u prostor Narodnog pozorišta, kada treba da osvoje sad malo taj prostor, jer su probe vršene u Akademskom pozorištu. Ljudi znaju da je to kamerna scena, mala. E sad treba se adaptirati, da kažem, adaptirati komad i njihovu igru u velikoj sceni. Za to imamo vremena sutra čitav dan, da bi uveče od 8 sati zablistali pred, nadamo se, punom salom. Da, ovo je, da kažem, o ovom premijerom, u stvari zatvarate godinu ili ne zatvarate godinu, bit će tu još neke, ali premijera, poslednja premijera Akademskog pozorišta ove godine, ili tako? Jeste, bio je plan, sad smo pomenuli u oči razgovora, bio je plan da se završi prethodna sezona ovom predstavom. Međutim, kako je sadržaj kompleksan, kako je predstava sama po sebi zahtevna, svašta se tu izdešavalo iza kulisa, moralo je da se odloži za ovu sezonu, pa ideja bila neka i još septembra, oktobra, pa smo eto to prolongirali do uoči nove godine. Ali smatram da nismo ništa izgubili time što smo dogurali dovde, čak naprotiv, što smo prolongirali, da kažem, dovde, čak naprotiv, možemo da se pohvalimo. Eto, da ne budem previše neskroman, ali jednom dobrom predstavom i za početak i za kraj sezone, odnosno za kraj polovine sezone ove 2023-2024. Tako je. Dobro, devojke, kakvi su vaši utisci, vaše očekivanja, Lena? Ti si bila, evo sad, da i to da kažem, u početku si bila, odnosno treći si izbor za ulogu tvoju, međutim, jeli, treća sreća, treća, pa odmah na scenu Narodnog pozorišta, je li tako? Pa jeste, pre dve i po nedelje sam ja upala u celu priču zbog raznih stvari. Međutim, kao da nisam upala tek na kraju maratona, kao da sam sve vreme sa njima, pošto se lepo družimo i lepo radimo ovako, tako da je atmosfera super na probama. Vrlo, to je malo i onako mačica dve oštrice. I za profesionalne glumce kada upadnu kao onako pred kraj čitavog procesa, kad se cela ekipa sklopila, a kamoli za neko ko je tek na početku i eto, bavi se ovim iz čistog entuzijazma i ljubavi. Je li ti bilo strah malo na početku, kako ćeš sad ti to? Pa normalno da me je bilo strah, pogotovo zato što je nekako ozbiljnija predstava i nekako mi je bilo onako sve novo. Međutim, sam kolektiv cele predstave je, da kažem,
topao, nekako toplo su me dočekali, a i reditelj mi je dosta pomogao da se prilagodim svemu, pogotovo što nisam uopšte bila u celoj priči do pre dve nedelje. Međutim, mislim da je proces bio kratak, ali da kažem intenzivan, vredan i intenzivan. Da, slatak. Slatak, kratko, ali slatak. Janja, kakvi su tvoji utisci sada? U stvari, pretpostavljam da se utiscima priča tek nakon premijere, ali evo, ovo do sad što je bilo... Pa mislim da svi mogu da se slože da smo svi sada pred premijeru puni euforije neke. I ja se nadam da će to baš dobro da ispadne. S obzirom da i Lena možda se složi, ovo je naša prva predstava. I to baš kao što ste rekli na sceni Narodnog pozorišta. Tako da... Bilo mi je veliko zadovoljstvo da radim sa ovakvim ljudima, sa ovakvim ansamblom i tako da se nadamo da će sve proći u najboljem redu. Što je bilo najteže u procesu, ovom procesu rada na predstavi? Pa sad, ne mogu da izdvojim... Što je tebi lično bilo najteže? Pa ne mogu da izdvojim sada neki problem da je bio. Možda sad što me hvata trema za sutra, ali ovako, svi smo stvarno u kolektivu veoma složni i svi se držimo zajedno, tako da mislim da ni tada, ni sutra neće biti nekih veoma velikih problema. Neće biti problema uopšte, ako ih bude, što se to publika ne mora da zna uopšte. Jel' tako, to su male tajne velikih majstora. Aleksandre, predstava je rađena po romanu Miloša Grozanovića, Herceg Polanski, adaptaciju romana i režiju potpisao je Aleksandar Mihajlović. S obzirom na to, ja verujem da dobro deo ljudi zna kako Miloš Grozanović piše, uopšte ne piše u jednom pravcu i ne odi priču onako nekim logičnim tokom. I nije to samo jedna ulica, ja po pisanju, a ovo je prva adaptacija bilo kog njegovog dela. A on je i bio moj gost juče ujutru. I on je samo oduševljen kako je napravljeno, odnosno kako je ansambl razigrao tu njegovu ideju. Šta može publika da očekuje? Publika može da očekuje jedan čas, uslovno, ali vrlo uslovno rečeno čas istorije. Ako i to jeste čas istorije, onda može biti najzanimljiviji čas istorije na kom su ikad prisustvovali. Mada ja lično volim istoriju, ali dobro ima ljudi koji ne, pa da ih ne uplašim. Generalno smatram da je predstava za široke mase. A zašto? Dali ste mi lepu uvertiru samom najavom našeg razgovora. Kolega jedan iz predstave mi je neko večer rekao, baš kad je Miloš bio na generalnoj probi. Inače, on je bio pre dva dana, Miloš Grozanović, i da, pohvalio je i dao oduševljenje i poklonio je svima po knjigu, svima se lepo posvetio i stvarno, evo, ako gleda, pozdravljamo ga, pozivamo sutra, bit će on sa nama, Bože zdravlja i tako. I da, to je prva adaptacija njegovog romana. Ali kažem, kolega koji je, eto, istoričar po struci, on je u podeli predstave, kaže da je razgovarao sa nekim svojim kolegama koji su njegova generacija, to je znači 27-8 godina, i kad su ga pitali o čemu se radi u predstavi, on je rekao Sarajevski atentat, Gavrilo Princip, revizija slučaja, i onda su ga oni pitali, a ko je Gavrilo Princip? I meni je to onako zaparalo u uši, ja sam čekao, rekao, jesi ozbiljan? Kaže, da, da, ljudi su me ladno pitali ko je Gavrilo Princip. Kaže, ja sam ono zatečen bio, pa dok sam ja ono samog sebe rašamutio da im objasnim o čemu se, ko je Gavrilo Princip, o čemu se radi, nisam verovao da iko ne zna, ali eto, malo smo, čini mi se, što se tiče tog nekog ličnog kulturološkog identiteta, istorijskog identiteta, malko smo mi, smatram, zastranili. Ili pak ona istina koju mi znamo, možda i nije, a to se i pominje ovako eksplicitno u predstavi, istina koju mi znamo, ona nekakva standardna istina, možda i nije baš istina. Tako da ova predstava svakako baca jedno novo svetlo konkretno na slučaj Sarajevskog atentata, na ličnost Gavrila Principa i njegovih saboraca i na to vreme, ali apsolutno afirmativno i prilagođeno današnjici. U kontekstu i u nekoj, kroz prizmu današnjice i u liniji sa današnjicom, smatram. Tako da iz tog razloga pozivam publiku da se ne prepadne, da je naslov ne zbuni, da je ne zbuni sad ovo kad ja kažem Sarajevski atentat ili Gavrilo Princip. Verujte mi, Aleksandar Mihajlović kao jedan veoma, veoma kvalitetan i glumac i reditelj svojim rediteljskim postupcima uspeo je da to nekako spakuje u tih sat i 10 minuta. Eto i to ne opterećuje, da kažemo.
predstava traje oko sat i 10, da to spakuje tako da bude pitko publici koja iole zna, koja sasvim dobro zna i publici koja apsolutno ne zna. Niti o Sarajevskom atentatu, niti o Gavrilu Principu išta. Mm. Tako da, dobrodošli svi sutra u 20 sati u Narodno pozorište. A je li isto ide u više pravaca i više dimenzije i više slojeva kao i romani i Miloševi ostali? Ide, ima više nivoa. Evo, konkretno Lena i Anja su iz neka, da kažem, iz neke dve priče, iz neka dva nivoa se ono susreću i prepliću tu, a ima ih više nivoa, da kažem, u predstavi. To ste lepo primetili. Ali, kažem opet, Aleksandar Mihajlović kao reditelj je to tako fino spakovao da to tako nekako teče, da publika može da ostane čak i zatečena. Aha, čekaj da vidim, je li ovo sad, je li ovo bilo pre? Što je zapravo i poenta da ti ljudi, te ličnosti iz istorije koje su prikazane, koje su otelotvorene na čelu sa Hercegom Polaskim, koji je fiktivna ličnost Miloša Grozdanovića, deluju zapravo kao naša nekakva svakodnevica. I to je ovaj još jedan, smatram, dobar razlog da publika dođe i pogleda. Eto. Devojke, kako se to preplićete? U kojim to stvarnostima se vas dve preplićete, Lena? Pa, ja igram Sofiju i ona je žena Franca Ferdinanda. Međutim, naša, da kažem, realnost ili naš univerzum je samo paralela univerzumu kojim, odnosno jedna od paralela univerzuma koja se prepliće kroz predstavu. I nekako je nerealno, iako je to neka druga realnost, nerealno je i izuzetno interesantno za igranje samog lika. I mnogo je, ja mislim da je na mnogo zanimljiv način to prikazano i uopšte nije zbunjujuće kao što sam mislila da će biti. Uprkos više realnosti, uprkos svim tim likovima koji su nekako svi različiti, kad se to spoji, nekako se sklope kockice. Ipak se dođe do neke celine. I iako nas da igramo dva totalno različita lika u ove predstavi, mislim da kada stanemo svi na scenu i kada mi imamo tu celu predstavu, može da bude jako zabavno zagledati. Iako je to neka, nazovi, ozbiljna tematika, nije teško zagledati. Dobro, sad si mene izbunila i zaintrigirala i svašta si rekla, a ništa nisi otkrila. To je htela. Što je, moram da ti priznam, izuzetno. I Janja, kakav je tvoj pogled na te paralelne univerzume, paralelne stvarnosti? Pa, kao što je Lena rekla, nas dve smo dva paralelna sveta. Mogu da kažem da sam ja možda neko oličenje današnjih generacija. Sadašnjost. Ja pripadam sadašnjosti. Lena, prošlosti. Kako je kad se sretnu sa sadašnjosti i prošlosti? Veoma zaintrigirajući. Mislim da će svima stvarno biti zanimljivo kad gledaju. Jer stvarno, kao što je rekao i Aleksandar, nije čas istorije, običan, jer ja lično iz svoje perspektive ne volim istoriju, ali da imam ovako svaki dan, ovakav čas, zavolela bih je. Eto, dobar predlog za Ministarstvo prosvete. Da napravimo tu reformu školstva, da ljudima bude konačno zanimljiva istorija. Ja volim istoriju, isto kao Aleksandar, ali definitivno nekim novim generacijama možda je potreban samo drugačiji pristup. I to je sasvim legitimno. Koriste se i pozorišne predstave i dramske sekcije za raznorazne časove, nevezano za srpski jezik i književnost. Apsolutno da. Neko vreme ranije, kad sam ja bio mlađi, program pozorišta pratio je do nekle, koliko je mogao, taj nastavni program koji smo mi izučavali, verovatno i kad ste se vi školovali. Sad je to, čini mi se, nekako manje ili je to nekako koliko je god moguće usput. Ova rediteljska postavka, ovo pozorišno delo, smatram da je najklasičnije moguće pozorišno i delo i taj ima nekakav najklasičniji mogući pozorišni značaj kako za glumce, tako i za gledalce, a tako i za sav taj sadržaj koji nas prati, bio on nastavni ili bio ovako opšte životni. Eto.
Dobro, dobro. U svakom slučaju, eto, jedna lepa pozivnica, pa čak i ako možda niste i ne pratite šta se dešava u pozorištu, zanima vas istorija. Ili obrnuto, volite pozorište, a ne volite istoriju. Evo vam jedan lep spoj i jednog i drugog i neočekivan spoj. Koliko je zapravo ljudi, ja sam nešto brojala, nešto sedmoro, osmoro, desetoro, koliko ih... Nema ih puno. Ja ako mogu da imam ispred sebe ovaj spisak sa svima, da nekoga ne preskočim, volim da sve pomenem. Dakle, predstava je po motivima romana Herceg-Polanski, usmeni ispit iz kreativnog pisanja Miloša Grozdanovića. Ponavljamo adaptacija, prva pozorišna adaptacija jednog njegovog dela. Adaptaciju režiju radio Aleksandar Mihajlović, prvak drame Niškog narodnog pozorišta. Muziku je radio Đorđe Marković. Obradu, audio i vizualni materijal Aleksandar Mihajlović. A u predstavi igraju Herceg-Polanski Miroslav Krstić, Helena Dragana Živić, Helenina asistentkinja Janja Stanković, Gavrilo Princip Miloš Obradović, Sofija Čotkova Lena Krasić, Franz Ferdinand Nikola Stančulj, Muhamed Mehmedbašić Igor Ivanovski, i Mitar Kjerović, Stefan Nikolić. Glasa TV-a smo radili Aleksandar Mihajlović, reditelj i ja zajedno. Snimke sa TV-a, dakle video materijal, kao Mihajlo Jovanović, Svetislav Stanojković, kao Marko Perin, Đorđe Bogdanović, kao Jakov Milović, Uroš Stanković, kao Svetozar Cvetko Popović, Mateja Mihajlović, kao Lazar Đukić, Matija Desančić, kao Nedeljko Čabrinović, Milan Đokić, kao Veljko Čubrilović, Petar Ščepihin, i tehničku ekipu čine video Ognjen Ranđelović, ton Aleksandar Krstić i svetlo zajedno Kristina Radivojević i Ana Vučković. Eto, sve sam pogledala. Dakle, ekipa uopšte nije mala kada se sve uzme u obzir. I dobro, sad si nam malo i otkrio da će u celu tu priču umešani, uslovno da kažem, ili ubačeni mladobosanci, dakle, drugovi Gavrila Principa, makar se ne pojavljivali u predstavi, pojavljaju se vizuelno, kao neka, ne znam, prikaza, nije, aj neću da ja sve. Sve mi nešto kaže, pa kao kopam da mi kažu da jeste u pravu si. Gledat ćemo sutra, pa ćemo sutra onda da i posle toga komentarišemo. Do kraja godine bi trebalo da Akademsko pozorište ima još jednu, ajde, ne premijeru, već obnovu. Ili, ajde, premijeru, možda sa nekim novim glumcima, ili su sve stari glumci, kakva je situacija? Imamo izmena i što se tiče glumaca, da kažemo premijerna obnova, tako mi to interno kažemo. Predstave Laki komad, koju je režirao kod nas Uroš Milojević i koja će se, Bože zdravlja, naći na repertoaru ponovo ovog meseca 21. i 26. Tako da dobrodošli kod nas u Akademsko pozorište 21. i 26. Dobrodošli na sve. Repertoar je objavljen na sajtu Studentskog kulturnog centra, na našoj Instagram stranici, tako da ispratite nas. A za početak se, ponovo kažem, vidimo sutra. Da prođemo premijera. Za karte samo da kažemo da se mogu nabaviti još sutra od 9 do 2 u prostorijama Studentskog kulturnog centra u Banovini. I ako neko ne stigne, onda sat vremena pre početka predstave od 7 do 8 na blagajni Narodnog pozorišta po ceni od 300 dinara. E sad, ova premijera u Narodnom pozorištu je gala premijera. Će to biti manir od sad pa nadalje da premijere Akademskog pozorišta budu u Narodnom? Vidjet ćemo. Znate kako, ova predstava sama po sebi i zahteva i njoj odgovara, tako da kaže, malo širi prostor. Adekvatnija je igri, adekvatnija je rediteljskoj postavci i tako. Mi negujemo naš prostor koliko god je to moguće. Naravno, plan je da adaptiramo i ovu predstavu, da se igra redovno kod nas tamo na maloj sceni. Ili možda pak ostane samo za veliku, pa spram mogućnosti se bude igrala što na gostovanjima, što na velikim scenama u gradu. Tako da, nikad se ne zna. Lično, što se tiče nekih mojih tendencija, a u korespondiranju sa glumcima, tendencija, odnosno želja je ta da se ima i tih predstava koje su više kamerne forme, a opet i ovih da bismo mogli da pokrijemo i da kažem, eto, zadovoljimo ne samo široke mase, nego i kapacitete Akademskog pozorišta. Trenutno članova aktivnih kod nas ima, pa Boga mi, ima nas dosta. Trudimo se da svi budu aktivni, zato eto je dobro što se ovako veliki projekti rade, da bi opet što više ljudi bilo angažovano.
E sad ima tu još jedna stvar. Od svih predstava akademskog pozorišta se uvijek puno očekuje. Jer gde god da se pojavi, to znate, to smo hiljadu puta pričali, barem i u ovoj i svim emisijama koje ja radim, da gde god se pojavi akademsko pozorište, gde god je neki festival, pokupite silne nagrade. I pretpostavljam da je i ovo sad predstava od koje samo pozorište očekuje dosta u budućnosti. Mi nećemo biti, barem ja, eto, pa savjetujem i njima, previše pretenciozni, previše Dobro. Misliti o nekim nagradama i nekim takvim vrstama uspeha, ali da tipujemo na kvalitet, a kvalitet, eto, bar iz mog nekog ugla, objektivno došao sam da ih pogledam u toj celini nedavno i bio onako prilično oduševljen njihovim tadašnjom fazom. Oni su umeđu vremenu i tako to malo utegli, usavršili, ispeglali, popravili. Jel jeste? Naravno. Jeste, da. Tako da, kažem opet da ne budemo pretenciozni. Hvala vama što tako mislite. Da će Bog i nagrade i svega, ali da mi prvo sutra zablistamo za ovaj naše tu, jer kažu da je naša publika i najprijateljskija, ali i najstroža. Mm-hmm, mm-hmm. Takvi su neki utisci naši. Dobro, ali to je dobro. Ne valja se uljuljkati, treba biti na oprezu od samog starta, pa sad posle toga može sve da bude samo lakše. Još jednu stvar, da, pomenula sam da je deo ekipe večeras ovde. Čuli ste ko sve igra u predstavi, ko sve čini tehničku ekipu. Jedan deo ekipe, jer jedan deo članova akademskog pozorišta, jedan deo članova amaterskog pozorišta, treća polovina. Večeras ima u Nišu prvu reprizu predstave Preljubnici, o tome smo isto pričali više puta. Večeras su 20 sati, sala Narodnog pozorišta, tako da, za ljubitelje pozorišne umetnosti, za ljubitelje dobre energije, različite su predstave potpuno po karakteru. Mislim, kako čujemo ova druga, ovo večeras je vodvilj, ovo sutra je jedan lep, interesantan, dinamičan čast istorije, kako smo čuli, i da je tako, svi bi voleli. Ali u svakom slučaju, ako volite pozorište, volite dobru energiju. I večeras i sutra, sala Narodnog pozorišta, akademsko pozorište u sali Narodnog pozorišta, divna sinergija glumaca, autora, reditelja, tehnike i publike, nešto što vas sigurno čeka i večeras i sutra. Devojke, ja sam jako zadovoljna i sretna što vas vidim. Ovde ste prvi put i nadam se da ćemo se viđati češće i da ćete imati što više predstava i što više uživanja u radu i u stvaranju, pošto vam vidim osmehe. Da li je to već treme za sutra ili od ovog radnog procesa? Ili tako, oba. Od svega pomalo. Ma to samo prvih nekoliko puta, posle sve bude lakše. Posle idete na gostovanja kao onako u dnevnu sobu. Ja vam želim da se tako naviknete i da vam stvarno svaki rad na svakoj predstavi bude pravo uživanje. Hvala. Direktore umetnički, ja vam... Samo da završim ako mogu sa rečju reditelja, pošto imam, nije dugačka, a na ovo čas istorije dodaću i čas umetnosti i kulture. Dobrodošli sutra u 8 u Narodno pozorište Niš, a reditelj kaže ovo za predstavu. U vremenu u kojem smo ideje zamenili materijalizmom, heroje populistima, a realnost virtuelnim prostorom, ne čudi da je istina postala suvišna, čak preteška. Ovo nije još jedna predstava o Gavrilu Principu. Ovo je biopsija stanja jedne civilizacije koja će se ugušiti u smradu sobstvenih laži i konstrukcija. Pristali smo da živimo u kreiranoj sadašnjosti, pa zašto onda ne bismo poverovali u novo tumačenje prošlosti, kako bismo lakše podneli budućnost? Gavrilo Princip, junak svih Srba, borio se, borio i u mural pretvorio. Eto. Gde ćete lepše pozdravnice? Rediteljska se ne poriče, preko njega nećemo. Želim vam puno sreće sutra na premijeri. Hvala. Iz publike se bodrićemo i navijaćemo iz sveg srca. Hvala vam još jednom što ste bili gosti televizije Velemin, pa se vidimo sutra u Narodnom. Hvala. Hvala. 16:59. Idemo mi na onaj sada reklamni blok marketinški, raznoraznih marketinga će tu biti. Nakon toga priča sasvim drugog ugla nam, kao i svake nedelje, priča Milena Vidojković.